Prvi osnovni sud u Beogradu osudio je reditelja i glumca Dragana Bjelogrlića na uslovnu kaznu zatvora od 6 meseci sa rokom provere do 2 godine zbog nasilničkog ponašanja prema kolegi Predragu Gagi Antonijeviću 23. augusta 2021. godine u Niškom hotelu Ambasador. O epilogu sukoba razgovaram sa rediteljem Predragom Gagom Antonijevićem koji je u Los Angelesu u Americi i uključuje se ovog jutra u program Prve televizije. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro vama. Evo, to su informacije od pre 4 ili 5 dana. Umeđu vremenu je bilo i dosta komentara. Bilo je onako i želje pojedinih da karikiraju ovaj događaj, pa ste vi nazvani teška kategorija, gospodin Bjelogrlić laka kategorija. Da li ima uopšte mesta takvim neslanim šalama i takvim opisima ovog događaja? Pa šta da vam kažem, to je tužno i žalosno, jer ja trpim tu stalnu torturu nekih medija i jednostavno te laži Bjelogrlića sve vreme pričao, te ja mu dobacivo što nisam, te fale neka 2 minuta što ne fale, te on zapravo nevina, ja sam kriv, te njega progone. A pritom, kako bi rekao, niko od njih se neće da zapita a da li zapravo mi treba da se kao društvo dogovorimo šta je najmanji zajednički imenitelj, da postoji ipak nešto što je ustanovljeno kao nesocijalno i, da kažem, u krajnjoj liniji i kriminalno ponašanje i da se svi oko toga složimo. Jer ako ovako se nastavi da svako će svoga da opravda, nema veze šta je uradio, nema veze što je narod video to što je video, jednostavno se i Bjelogrlić i njegovi, da kažem, pratioci, sledbenici i štampa koja ga podržava i dalje ponašaju kao da je on maltene neka žrtva celog tog procesa. I on je naravno išao po nekim emisijama kod recimo onog Ivana Ivanovića pa se sprdali na moj račun i sad evo ovo juče ili jutros kad ustadoh ovde u Americi vidim sad i pričestio se i Goran Marković kolega što, kako je vam rekao, posebno mi tužno, jer on je to bio meni i asistent na fakultetu kad sam studirao i naravno cenim i volim neke njegove filmove iz ranijeg perioda i jednostavno nekog intelektualca tako nešto se ne bi moglo očekivati. Međutim, s druge strane, i nekako tim putem se mnogi su već pošli neki naši, da kažem, intelektualci, naravno neki koji su i bez škole, ali eto, i oni vole taj put, taj neki put nasilja, pretnji i jednostavno je važno da ipak mi sačuvamo kao društvo sposobnost da razlikujemo te stvari i da jednostavno u ovoj situaciji gde imamo i neki potencijalni treći svetski rat, imamo svašta, da bar mi imamo i da budemo načisto sami sa sobom koje su vrednosti za koje se borimo. Za Markovića me malo to, da kažem, i ne čudi, jer on je već sklizno, ne znam šta mu se u glavi dešava već duže vremena, i recimo sad baš konkretno on je svog kolegu iz Praga, uvaženog reditelja Rajka Grlića iz Hrvatske, doveo, ovaj je bio tu, pa je onda rekao da je u Srbiji, Grlić je rekao, uveliko vlada fašizam, onda da bi kao glumio poziciju nezavisnog intelektualca, dodao da u Hrvatskoj, eto, tek je na početku, dok u Srbiji, naravno, mi smo ogrezli u fašizmu. I kao primjer je naveo to što, eto, kao Goranu Marković zabranjuje da radi. Pritom, eto, ne gledalci provere šta je sve Goran Marković i radio za vreme ovog takozvanog režima, kako ga naziva. A ja imam jedno pitanje za obojicu, da možda taj mali salonski fašista iz kruga dvojke nije Goran Marković. Jer, kako bi rekao, to je čovek koji je tamo omalovažavao građane, naše sugrađane iz malog mokrog luga, koji se raduje što neko prebije političkog neistomišljenika, kao na primjer mene. I jednostavno, postavlja se pitanje gde je granica, jer ako intelektualci, a on nije, kažem, jedini, prihvataju to kao način ponašanja, o čemu se zapravo radi? Da li je to jedan nedostatak, da kažem, ideja? Da li je to jedan bes i nemoć politička koja se preliva u apsolutno nešto nedozvoljeno i neprihvatljivo kao što je nasilje? Jer, recimo, Goran Marković je čak pre možda par godina nazvao, računam tu i sebe, da sve njegove kolege, citiram ga, koje
podržavaju režim, ovaj režim, su zapravo sluge okupatora. Znači, to dotle ide. I sad imam jedan samo odgovor. Jesmo sluge okupatora, onoga koji nam je doneo i napredak, i privredni, i puteve, i pruge, koji nas je okupirao rastom, da kažem, prosečnih plata, investicionim rejtingom, koji nas je okupirao sjajnom spoljnom politikom, da se Srbija vraća kao jedan veliki značajan činilac na svetsku scenu. I dakle, ne verujem da je narod toliko luda pristane da ga ovi Goranovi i Bjelini, takozvani, da kažem, idealisti koji se bore za novu Srbiju, okupiraju svojim licemerijem, bezidejnošću, nasiljem. I jednostavno, ja verujem da ipak Srbija će umeti da nađe svoj ovaj put, jer opet kažem, vrlo je teško vreme, moramo biti jako mudri i jednostavno u tom smislu mislim da je politika koju naš državni vrh vodi zapravo fenomenalna i u jako teškim uslovima. Pomenuli ste nekoliko puta i uvrede i agresiju i političke neistomišljenike, ali imam utisak i pomeranje nekih granica. Pričali ste ovde o ovom podneblju. Međutim, ako vidimo šta se sve dešavalo proteklih dana u Americi, gde ste vi već neko vreme, a sve pred izbore 5. novembra, takođe poruke mržnje na različitim osnovama, je li tako? Onda se pitamo zaista gde je granica. Kratko još samo to da prokomentarišemo atmosferu pred izbore u Americi. Čini se da je sve žustrije i dosta agresivno sa dosta uvreda. Jeste, i niko ne zna kako će to sve se završiti. Ja i dalje želim da verujem u Ameriku kao jedno snažno društvo, ali Boga mi po prvi put je jako, jako teško i retorika je, evo, bar za ovih 30 nešto godina koliko ja sam u Americi, nije ovakva retorika zapamćena. Vidjet ćemo šta će se desiti. Togo god kaže, misli pobediće ovaj, pobediće onaj, to niko ne zna tamo do posljednjeg momenta. I jednostavno treba sačekati, treba videti i onda se prema tim rezultatima opredeliti. A da je sve to što dođavola jeste, jer jednostavno to nasilje, pa na pragu smo trećeg rata, znači mi vidimo da sve vreme jedno licemerje postoji, čak sad više i ne lažu toliko, ne foliraju se, da kažem, sad počinju da direktno postavljaju svoje zahteve, da rešavaju svoje zahteve nasiljem i zato nam treba jako puno mudrosti kao jednoj maloj zemlji, malom narodu, da probamo da ostanemo potpuno neutralni u celoj ovoj priči i da koliko god možemo podignemo neki nivo života za ljude, da živimo pristojno i da se nekako pregura to jeste cilj. Ovo vreme.